Al nas je režija iznenadila jednim dizelom, jedan cover koji sam snimio davno, ali ja moram da najavim da do kraja meseca, do 28. juna, izlazi premijerno moja nova pesma koja se zove, ne, da li će se zvati Lutkica ili Kokica, vidjet ćemo. Pesma je pri samom kraju, spot se snima, iznenađenje u spotu, vidjet ćete ko će sve da bude, kakve ćemo styling i Filip Đukić i ja da imamo. On će biti gost u spotu, bit će još neki zadrugari tu možda, bit će možda i Milica tu, možda i Jelena, vidjet ćemo ko bude htio da se pojavi. Jedna pesma koja će biti totalno drugačija nego ova, ali u šaljivom fazonu, mislim da će možda dobro da prođe, vidjet ćemo. A ja moram ovim putem da pozdravim našu prvu gošću koja je upravo došla u studio, iznenadila nas je, evo u kuhinji. A ko bi to mogao da bude drugi nego naša mama Džefa, gde si goco? Dobar dan, dobar dan. U stvari, meni je dan, nekome je jutro, a meni je dan kad sam ustala. Da. E pa eto, ja vas da iznenadim, da vam napravim ove uštipke. Kakve vre uštipke? Čekaj, nema šoklagiju, goco, šta je to? Nema šoklagiju, parola glasi, snađi se kod mene tako u životu. Ako nema, vidiš, odmah možda se snađiš, uzmeš ovu flašu lepo i sa flašom to razvučeš testo i da te vidi Bog. Pa nema, nema, goco, ti to kidaš. Pa da. Očas posla, šta ću, šta ću, evo, kažeš ti, jede ti se ušti. Neko flašu vrti vikendom, a neko ponedeljkom. Ti moraš, goco, da ne daš. Da se sećaš kako ste jeli ove uštipke, a, Boro? Goco, šta spremaš to sad? Evo, spremam ove uštipke što smo spremali u zadruzi, se sećaš? Čekaj, čekaj, jaj, ali izgleda ovo, ljudi, ja sam oduševljen, goca će da nam napravi fenomenalan, da kažemo, hoće da nam daš taj recept, kako se sprema, to vidim, opet si mi stavila pola litre ulja da ti se greje, tako? Tu se ulje lepo greje. E sad samo jedan nož, kako bi bili ljubazni da mi neko nekako dostavi. Ima onaj veliki nož, evo ga i ovdje. Čekaj, imamo ove male, tu je one već. E, taj, bravo, bravo. Ima. Evo ga, goco, vataj. Bravo, e, taj, taj, veliki mi treba. I šta ću, čekaj, kakav je recept? Ti si ovo kući iznenadila si. Da, ja sam to umesila sam brašno, so, šećer, kvasac i ništa više. Voda i tu je moje priči kraj. Zamesiš lepo gipko testo. Žučica mamora da ga radiš, dobro da ga izradiš i onda lepo to bude super. Evo, sad se to malo odmorilo. Milica, znaš ti ovo, si ti spremala ovo? E, ja mislim, Milica, si ti nešto spremala da sam te čula ja tamo da si... Jesam, kako ne, pa jesam. Jelena, znaš ti isto ovo? Evo, ja sad hvatam beleške... A ja volim krofne, ali krofne su malo... Čim ćeš da ispremiš, goco? E, imamo sir sam donela i domaći pekmez od šipka što sam ja spremala. Ništa lepše. Wow, kakva će to doručak da bude? Jesi sama pravila pekmez od šipka? Sama sam pravila, da. A ko je pravo šipak? Pa šipak, pa ima da se bere, gde hoće tu usput. Gde hoćeš, a ti si išla da bereš? Išla da berem. Svaka čas, ja sam kao mala išla da berem šipak. I on uglavnom pored puta raste, jednako možda ga bereš svuda. I jako je bitno da se očisti one bodlje, da kada jedeš pekmez da ne bodlja. Dobro, to se prokuva i da se procedi. Čekaj, što sećaš gotovo to nakosa? Šta će to... Pa tako malo možeš kako hoćeš. I šta radiš posle? To samo praviš kao uštipke, jel tako? Dobre. U, jedno čekaj, ne vem kako će to da igrati. Ljudi, danas je Gordana Džeferović sa nama. Ona je sad napravila presedan, malo nas iznenadila, odmah je ušla u kuhinju, znate koliko ona vredna bila iz zadruzi. Nema vremena, razumeš, novac, kod mene to odmah brzo ide. Odmah, svadbice, e. I goca nam je izabrala jedan fenomenalni, kako se zove, materijal za odela, koje ćemo uskoro da sašijemo. Da, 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 da. Naravno, i jedno čekamo, kako se zove, da to vidite, kako će izgledati. Prije nego što nastavimo sa gocom, poslije i razgovor imamo o čemu gocu da pričamo i što rade ovi za drugari. I ti si se čak i obratila ovamo i na Pinterestu, to ćemo da pričamo, da te sad ne remetimo. E si došla sebi malo? Pa da ti kažem, iskreno nije mi bilo lako. Videli smo si davala neke izjave, si sama to dala ti izjavu, naravno da znao. Da ti kažem, Boro, mi smo emotivno, svi smo emotivci mi u porodici, upozno, ima si prilike da nas upoznaš. Da, si celu porodicu, pozdrav tvoju celu porodicu, goco. Svi smo emotivci, svi smo nekako verujemo u tu ljubav i živimo za ljubav. Da nema ljubavi, mi ne bi opstali. To smo vidjeli. I šta kažeš? I šta se desilo na kraju kad si vidjela ovo Anđelo kad je zaplakao? Pa da ti kažem, nije mi bilo dobro. Iskreno, prvo nije mi bilo dobro. Ja krojila na večer negdje bilo toliko pola, 12, koliko je to sad je bilo tako nešto. I čujemo da jedan put Teodorin glas. Otkud tad Teodorin glas, šta je sad ovo? Ti rekla što je presek neki, a? Da, baš tako presek. I puste snimak onaj. Kad ja vidim onaj snimak, imam što da vidim. Ali prisjeti se ja te svađe sa... Sećaš, ti pamtiš to sve, goca? Ma kako ne pamtim, Boro, sve pamtim. Bolje da ne pamtim, bolje da sam takva da ne pamtim. Ali
I bolje neke stvari da ne znam, znaš, ali takva sam, ništa ne može od mene da se sakrije. Takva sam, kao... A Goco, jesi očekivala onakvu reakciju Anđela? Pa da ti kažem iskreno, nisam očekivala. Mnogi su se iznenadili da eto, pa, on je rekao da on nikad neće progovoriti. Ja znam da je on nju voleo i najvjerovatnije, kako da ti kažem, da istog trenutka je osjetio ono što sam i ja, da je osjetio i on. Da mu se vratio film totalno 5 godine unazad. Da. Ti si bila i tu i pratila si, ti znaš kolika to ljubav bila. Jeste, voleli su se, ne mogu da kažem, stvarno su se voleli. I mislim da, bez preterivanja, evo, Bora zna, bio je Bora sa mnom unutra u toj prvoj zadruzi. I ja mislim da za svih 5 godina da taka ljubav iskra nije bila. Ovo sad to foliranje... Drugačija je, drugačija je od svih, šta se sviđaš. Bile su, dosta je bilo ljubavi, da nije dosta, kažemo dosta. Bilo je 2-3 ljubavi u zadruzi. Ali ova je bila upečatljiva. Da ne računamo Luna i Sloba. Pa to, 2-3 ljubavi u toj prvoj sezoni je bilo... I bila je obosrana, obosrano su se, mislim, jednako voleli. Voleli su se. A šta misliš, koji glavni razlog bio što ta veza nije? Kako da ti kažem, glavni razlog, sada možemo slobodno da kažemo, glavni razlog, nju nikako nisu prihvatili Rankovići i to je to. Znači nikako, ni po tačkom razlog nisu je prihvatili, iz više razloga nisu prihvatili. Nisu je prihvatili zato što je devojka iz Kačareva, oni su peto beogradsko koleno. Pa sada to ima veze, pa ja sam peto beogradsko. Pa ne znamo, treba Ceca i Lepa Brena i Dragana Mirković i ne znam još koji je političar, da ne spominjem, lepo da idu tamo dakle su došli i šta će u Beograd. Pa što, Beograd je sam... Pa Beograd je pun ljudi iz unutrašnjosti. Ja ne razumem, to je tako meni nebuloza. Ne razumem. Drugo, zato što je verski otac joj musliman. Drugo, treće, za njih je ona bila devojka niskog morala. To sve iz proverenih, to sve ću se... To je sve. E, da ti kažem, Boro, nisam nikad gledala klipove, ali evo gledala sam onaj telefonski razgovor... Što još da kreneš? Kad je ovaj... Telefonski razgovor ga imao sa majkom. Znači, jednostavno, te klipove nisam nikad volao da gledam. Nisam žela da se vraćam u taj period. Da ti kažem iskreno. Opa... Da, čekaj, znači, i to sad ubacuješ u tako... Da. Wow. I Goca šta radi, ovo je... Dok sprema. I šta, i onda si pogledala te klipove? Pogledala sam čisto i onda... On je Beograd, mislim, oni su Beograđani, gde ćeš kašikom na bagjer? Ja sad ja da kažem gospođi Ljilji, gde je krenula kašikom na bagjer na Teodoru? I onda se ispostavila... To je se sada vratilo i obilo o glavu. I sad, da li je ona srećna onako kad vidi ono svoje dete, onako da plače? Poro, aj ti meni ovo malo smanji. Evo. Ej, treba mi jedna viljuškica, deco. Evo, sad ćemo to. Na koliko ti stavim? Na 6-7? Smanji. Znate što, ne znam da li ste ispratili da je Stanija izjavila da je Anđelo jedino i bio privlačan i zanimljiv i duhovit i zapažen baš uz Teodoru. Znaš šta, on nekad kaže... Da li se slažete sa njom? Pa znaš kako, slažem se, jeste, to je tako. Znaš, on nekad kaže, nekad me to iznervira toga da on kaže ja sam zbog Teodore kao očelaveo, osedeo, a u stvari kao i da je imao svađa, ali to je bio on, to si karakter, ti si muškarac. I kad je skakao u vatru i kad se svađao i kad, znaš i sam Boru. Ali to je, i kad ustane imao greš. Zanimljiviji je bio dosta, znaš. Zanimljiviji je, da. Kad kaže, ima šta da kaže, razumeš? A si videla da je Sanja rekla, e, vidiš da smo ti ja i onaj Đole bili pravi prijatelji, kao. Sanja, kao, eto, vidiš kad je plako. I Sanja se oglasila, Stanković, isto. Da, ona koja je bila devojka njegova. Da, da. Da, da, da. I ono što su radili van zadruge, kad su bili u bioskopu. Ne znam, ali ona si isto... Gledali film zajedno u januaru mesecu. Da, pa to su isto. Kad je bio sa Teodorom. Znaš, i sad peče, kaže, nisam je prevario. Dobro, ajdemo, kaže. Dobro, mislim, Gocov, ali... Ajde, bre, dobro, sve je dobro. Ja moram kažem, ja sam s Gocom, eto, video se pre nego što je došao u petak, smo se u četvrtak, petak videli, i meni Goca kaže, takva sam, znate i svi, meni je, imamo, kaže, i ne imam srce od kamena, zaplakala si i ti si se setila cijele te situacije. Pa cijele, Bor. Tebi krivo ono bilo što njih dvoje nisu možda uspeli zajedno ili ti žao bilo njega? Pa znaš kako, žao mi je bilo njega i setila se taj period šta smo se, kako smo se borili i na koji način. Razumeš, kad su izašli, isto je bilo peripetije, Boro. Krili su se. Godinu dana su u tajnoj vezi bio. Ma ne u godinu, bre. Ma znala sam, Boro, dolazila sam isto, podržavala sam. A zašto su se krili? Zbog roditelja? Pa krili su se, pa eto da ga pitaš zašto su se krili. Zbog njega, na njegovu inicijativu ili na njenu? Pa znaš kako, krili su se da novinari ne znaju da on tu dolazi, da oni nisu hteli da se to priča, da se piše. Prvo su krili zbog njih, posle na kraju kao ajde, pristali su kao, znaš, ali da ništa... Zbog pritiska? Da. I čekaj, i na kraju, šta da... Šta na kraju? Na kraju šta? Lepa momak i devojka treba da izađu, da odu negde na baštu, da sednu. Da kriješ, pa šta da kriješ?
Od koga da kriješ? Aj, kaži. Se Teodora je samo rekla, dala je kao izjavu da je to ne zanima više. Pa ne, Boro, kako da ti kažem? Mislim, ona je sada i u vezi, to sad bilo bi glupo bilo šta da kažem. Da, znači to je dalje u vezi sa... Jeste, vi ste sami bili svedoci te ljubavi. Ko nije, neka uđe prva zakon. Ne, ja mogu da kažem, pa ja sam bio tu. Ona se žrtvovala isto, sećaš koliko ga je podizala i sve. On nju i ona njega, ne mogu da kažem. Ali, tvojim ulaskom, Goco, mnogi to i ne znaju, mislim, ljudi to i komentarišu, da, koji su gledali, da si ti promenila tok njenog realitija na bolje. I to, i za njen uspeh, evo ja mogu da kažem, evo javno je da ti čestitam, Goco, da si ti jedna od najzaslužnijih za to. Ako i nisi najviše i ti zaslužna, jer ti si je vratila na pravi, da kažemo, put i njega si čak. Pa mi smo lepo funkcionali. Napravila si domaćina od jednog, da kažemo, šmekerčića. Da, sve je bilo to sramoto što radi, što počisti, što pomogne Teodori. Radio je, bio je vredan. Čistio je najviše od muškaraca, moram da kažem. I to u prvoj sezoni gde niko nije znao šta je čišćenje. Mene prvo nije zanimalo u prvoj sezoni, a posle sam radio. Stvarno je bio. On je jedini muškarac koji je radio. Iz početka bilo ono, znaš, nisam ni ja saznala šta, ko, kakav je, šta je, razumeš, bogatelj. Kako tebi to naraste? Tako je, prvo nam reci malo nešto o tome, pričat ćemo još. Jel si držala poklopljeno krpom? Nisam. Ne? Čekaj, kako hoću, ja sada kad mi napravim... Kako narastao samo brašno... Znaš šta, Boro, stvari je u rukama. Vidi ovo. Jeste, moraš da imaš ruku za tog ovoga. Moraš da imaš ruku za tog ovoga. Ali kako bre ti naraste to testo, to ne mogu da verujem. Evo ovako malo mu ga daš po gasu, vidiš ovako. Po gasu, Goco. Malo koga daš, malo gore dole, Bože. Da. Ljudi, stvarno ja volim s Gocom da se družim, da pijemo ovako kafice, ovako privatno. Da. S Gocom nikad nije dosadno. Jeste. Aj kao je ovdje pozvali. Goco, ti si nas iznenadila ovim uštipcima. Eto, imamo i Jecu, trudnicu, tu je i Mica. Filip nije mogao da dođe. Nije. Ali morat ćemo da mu ostavimo. Mora, mora. Ovo mora da se proba, iskreno. Jedan, dva uštipca. Jeco, nemoj ideš, molim te. Gde će ti ideš, Jeco? Ja, iskreno, kao da čujem glasove iz stomaka beba koja mu pominje da moram da ostanem da probam ovo što... Moraš da probaš, Jeco, nemoj da zajebavaš pre. Pa tipa onda put pod noge. Da, kaži mi, koliko si Teodori prenela sve te svoje kulinarske sposobnosti? Jel, Teodora voli da kuva? Da, da. Učila je? Učila je, ona ovo zna da uradi. Stvarno. Pogaču zna, da. Ona voli isto. Voli da jede kuvano, da vam kažem iskreno, i voli da sprema. Ali ide od ruke kao tebi? Ide od ruke, da. Eto. Znači, stvorena je za... Vau, kako izgleda ovo. Reci mi, koliko je Teodori je to bilo teško posle toga, da kažeš, famoznog raskida i svega toga? Znaš kako, stvarno su se dali, ne mogu da kažem, i jedan i drugi su se dali, borili su se, ali nisu mogli da se izbore, da opstane ta ljubav. A šta misliš, najviše zbog tog pritiska od strane, eto? Kako nije? Jer su oni imali medijski pritisak, da ću ti okrenem god svoj. Da. Slušaj, ti kaže, pa nije bilo lepše kad su izašli iz zadruge pa da odveo kući kod svoje mame, kod Dujke, pa da kaže evo da je upozna. Kao što svaki normalan par radi, da. Oni su gostili Matoru i Sanju su ugošćavali. Išli su na večerinke. Pa izvolite ga na, evo vam i sada, i Matora i Sanja. Da, meni dele Goco kod je tebi, misli sad Teodora ima dečka, ti je krivo što onda možda njih dvoje nisu ni uspeli pa zbog toga. Znaš kako, Boro, ja sam svaku njenu, nije ona nešto imala veze, podržavala i Savu i nju. Znači, devojka kod mene nikad nije, na primjer, Sava kao što... Što kaže onaj dan, meni nije bilo dobro isto, razumeš? Sad kad uđeš, evo sutra ulaziš u zadrugu. Šta ćeš da se obratiš, Anđel? Pa, znaš šta, ja želim da on uspe, ja želim da se on podigne, razumeš? Meni ga žao, on je u suštini dobro dečko, da. On nije pokvaren, nije zao, nije, kako da ti kažem, zajedljiv, nije... Da li ga je možda poremetilo to sa Dalilom sve? Da se on zaljubio Dalilu, šta misliš ti? On se u Dalilu zaljubio. Jeste. 100%. Moguće. Ja sam po pogledu, da, ja ga znam. Ti ga znaš, pa da. Opa, ja ga znam. Jer Teodora komentarisala nešto to? Nije komentarisala, ne voli ona to da komentarisala. Teodora je ostala suzdržana uvek kada je ono... Ostala, jeste. Ali, znaš kako, Dalila ima dosta Teodorina. Kako? Pa, drčna, tako, razumeš, borim, ona može sama protiv svih. Viš kad se svađa? Sećaš Teodora? Da. Pa Teodora se svađala za sve pari kusa. Pa neko sa 21 godina, da. Ja sam se iznenadila, ona, na primjer, kući nikad to nije radila. Ali tamo je bila. Tamo se je borila, bože, dragi. Ali ko kako uđe, tako na Teodoru. Ko kako uđe, tako na Teodoru i na Anđelu. Se sećaš, Bora? Kako ne, kako ne. Ma i... Bio je sa mnom, bio je ovo, ti, ono, ali opet... To su bile svađe, bože, sačuva. Izborila si, izborila si. Istrane svađe. Istrane svađe. Izborila. Da. I čekaj, i šta ćeš sad reći Anđelu kad uđeš sutra? Pa vidjet ću, ne mogu da zamisliti. Ali dobro, spontano ono tvoje. Da. A ćeš mu prići sigurno? Hoću, sigurno ću da mu pričam. Mislim, želim da se podigne, da ga vidim tužnog i plašnja, on nije on najgori tamo. Pa nije. Razumeš, da on sad treba da izađe
i 50.000 da plati kaznu i... Razumeš, žao mi ga. I ono su stvarno bile i vidite da su istinske suze. Pa istinske, ja ga najbolje znam, razumeš. Želim da se ostvari, želim da krene, da ide napred. Zaslužio je. Jeste, nije ovdje, što ti kažeš, kulturan dečko, normalni, ali eto... Baš unutra kad smo bili, ja sam njemu rekao, baš za svadbu, šta si plakao, on se ni ne sjeća da je plakao. Ne sad drugi put, nego prvi put ono. Neko 20 puta je zvao. Nema veze, nećemo sad nikog da uključujemo. Ne moram da zovete na Viber, možete poruku napišete. Ali evo, dok budemo nastavili, Goca će ovdje biti danas sa nama, Goca Džekverović. Ona, ja vidim, Goca, donela nas i neke poklone, kasnije ćeš nam pokazati šta je to. E, Boro, vredna sam ti za sve pare. Stvarno, ti radiš. Stvarno, odakle ti snage i energije. Zato Teodora ima dosta toga... Na tebe? Da. Kad ustaješ ti jutru? Šta, kako ti počinje dan? Šta radiš ti? Kako mi počinje dan? Pa ustanem, Boro, negde u 7 sati. I do 7:15-20 pijem kafu. E, onda uzmem Leja, idem da prošetam Leja. Normalno? Jeste. E, pojačaj mi ovo malo sad, daj mu ga malo sada po gasu. E, i onda se vratim i krene krojenje, šijenje. I sad šijemo kupaće kostime, videli ste sami. Muške, ženske, šta? Pa ja radim muške. Da. A jedna žena nam radi ženske. E, te muške moraš posle da nam pokaže, ja sam vidio da si ti donala nešto nama. Jesmo. Radite za trudnice. E, pa nismo radili, ali možemo da uradimo. Mogla bi ja da poručim. Drugi put će da dobijete vas dve. Sljedeći put kad budem došla. E, a znaš što sam htjela da ti kažem? Jao, znači Bora je dobio. Samo Bora i Fića. E, pokazat ćemo posle kad sedemo. Da vidimo stvarno Goca nam je... Jesu, dezeni su prelepi, ovo što sam ja vidjela, vidjet ću gledalci. Štampa da može donesti. E, vidjet ću gledalci posao. Znaš što ja moram da ti kažem? Ja se sećam da ti kada si bila učesnica zadruge, kada si pričala, i to je mene uvek oduševjalo, prvo vidi se da si spretna u kuhinju, u kući, sve, a kad si pričala da si ti Teodori šila sve za nastupe. Pa znaš kako? Da si nju sprema, zamisli to. Ja sam uvek nešto ono radila kod kuće sama za mene, za nju šila. Međutim, kad je ona ušla u grant i krenuo biznis, shvatili smo da to mnogo košta, da mi tada nismo bili tako pri parama i morala sam ja da, a s obzirom da postoji... Goco! Vidi ovo, ti ko da si znala da mi idemo na more u četvrtak, Filip... Daj nemoj da zajebavaš! Evo pogledaj, čekaj, ovo je za mene, ko je za mene? Da, to je za tebe. Vau, on je dobar, pogledaj ti ovo. Ej, ako ti je slučajno veliki... Ne, odavde vidim da nije. Čekaj, a ovo je za Filipa. Da dođeš... Joj, kokosi ovi. Kokosi. Doći ćeš kod mene da menjaš, Boro. Molim? Doći ćeš kod mene da menjaš. Hoće, stvarno, pogledajte. Znači, ovo je Goco, ti šiješ za firmu za tvog sina, tako? Jest, da. No, bako, gde mogu da naruče ovo ljudi? Od preko interneta, ono. Znači, ako ti je slučajno veliki, Boro, to ćeš da promeniš. Ne, probajuću ga, ja mislim da mi je ovaj taman, meni se ova boja sviđa, meni je ovo... Možemo samo manji. Prelepi su boje, a ne verujem, ovo njemu tačno. Jedan i drugi su baš lepi, svaka ti čast. Goco, oduševila si me, stvarno. Goca inače i šije, i kuva, i... Sve, stvarno, svaka ti čast. Rekla si, meni si običao da ćeš me naučiti. Ali nemaš vremena. Ali nemam vremena, evo sad jutarnji, pa možda ako budemo imali neku pauzu, neki kratki kurs, zašto da ne, ja ovaj volim da naučim. Ali Goco, ti si žena koja ustane u svemu ujutru, kad legneš da spavaš? Kasno legneš, da ti kažem. Kasno, tačno sam znala, znači žena koja ne spava. Jako malo spavam i dovoljno samo malo da prospam i opet sam... E, Goca je tako tačna, e, ljudi još jutro s meni šalje poruku, jel imate ovo spremno, dolazim... Ne, takva sam ja, ja organizujem se. I kad kažu, evo, kad smo išli sad uzmemo za odela, neću dodajem još deja, to je... Goca kad izabere nama dezen, to je ludilo kao one geparde, videli ste. Nema, Goca kaže, čekaš me, dođi tu i tu, tačno, u minutu. Takva sam, odgovorna sam, strašno to mi je... Kapica! Da. I kad nešto nekom obećam, znači, može zemlja da gori, ali ja ću to da odradim. Jeste, evo, stvarno, ja ne mogu da kažem. Ali Goco, čekaj, i kako se ovo zoveš, što ti uštipci? Da, ovo zadruži smo, jeli, kopali smo. Pa šta ćeš, to je sirotinska hrana, ali... Reci mi, Goco, kako ti se dopada emisija koju vodi Teodora, ovaj show? Pa dobro, znaš šta, to ona voli. Eto, ona voli da pomogne mladima, da krenu, da ih posavetuje. I sama ima put kako je išla, sama se je borila. Znači, nismo imali nekoga, da kažeš, među nama da je bio, pa da se sada savete nam delio ili tako. Snalazili smo se kako smo znali i umeli. Da ti, Goco, mnogo bre ima ovih, bre. Ima za celu... Ovo ima za celu, i za režiju, i za kamerman, i za drugu spremu. Da, i za Deju gore ima... I za sve si im spremio. Da. Mislim, rekla da ću... Pa Deja moja kačarevka, nema tako. A, Goco, koja je razlika između mekika i uštipaka? Kako? Mekike, znaš da mekike šta su? Da. Pa nutra stave sir. Neko stavi u testo. Kako ti ovo posle, mažeš ili puniš ovo? Kako? Uzmeš lepo kriške u sira. Dobre, uzmeš sir na malo namažu. Ili džem, bioro. Džem.
Dobre, ovo je stvarno... Nema goca, nestaje, ljudi. Da, nestaje, Bora, ne znam. Kako ti vidjelo je sad matora? Aleksa priznala da je sve mu vezi. Znači, popizdjela se. Nisi znala da su vezi? Pa daj, bre, mislim, to je jedno foliranje teško, bre. Daj da budemo ovako realni. Ja podržavam gej populaciju. Ok, dobro, da ti s matorom si top, to se ne, i ovako, ko šta voli, neka voli, ja nemam ništa protiv. Da li je to greška prirode, da li to tako želi, da li to... Ja ne osuđujem. Da. Ali ove folirantkinje, da budu sa matorom, a da nisu, znači to popizdim. Od toga popizdim, Boro, da ti kažem iskreno. A sve je taj klip nastao zbog te Alex, kao da ona ga se muvala sa Anđelom. Da. Jer su se muvali? Pa muvali su u prvoj zadruzi, bre, šta ti je, Boro? U prvoj? Pa da. Ja to išli, to su se podsjetili. Pa ti... Pa da, ne znam da je mi bilo glava. Pa ja se sećam, bre, šta ti je. Pa Doro, tebi je... Pa si čuo šta je rekla sve? Šta je rekla? Ja nisam... Pa si čuo šta je sve rekla? Dodori. Ne, pa u onom snimku, da, ali nego sad ovako, šta kaže ona za to? Da, treba da pitam sad gde je CNN lice, sad da pitam je li čula ona za Teodoru. Gde je Teodora, gde je ona? Da, da, kad je rekla ono, kad još ja nisam čula za tebe. Da, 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 seću. Da vam bi dupe za kader. A šta sad ona da za kader? Da je pitam. Jes. Pa idi, bre. A viš kako se sve vrati, a ljudi to zaborave. A šta vredi kad se to zaboravi, eto? A oni zaborave, ja ne zaboravim. Zaborave, na primjer, šta je neko rekao. Pa zato što nisu iskri, nisu realni. Eto, zato zaborav. Ali fascinantno je da bošaš. A isto tako nešto, ne znam, neko nešto slaže u prvom mesecu i sad, ne znam, neko se mesecima, dva, tri meseca samo trudi da dokaže da on laže. I ne znam, posle godinu dana se sazna da je tad lagao i nikom ništa. E, a stvarno, fascinantno je ti, Goco, pamtiš sve, brate, majke. Pa sve, Boro, bolje da ne pamtiš. Pa kako da ne pamtiš za svoje dete, tebi? A ne, ona, zato što je to upečatljivo, bilo iskreno, ću ti kažem. Nije ono bilo, ma da, ne, sad svaku njenu svađu da je pitaš, ona će, a ja svoje svađe ni ne znam. Koliko je, da ti kažem, ja to želim da znam, ali Goca sve... Pa, Boro, e se sećaš napadali na pravdi Boga, znači mi to nismo mogli kući da... Dokažem. Pa nismo mogli da dokažem, razumeš, ušla je u zadrugu, volala se s onim dečkom, bre, onaj Christian Grey. Gledaj ti, ona je dovela, ona svoju, razumeš, karijeru, ušla je zbog karijere. Tako je. A ulaskom se sa Anđelom dovela u pitanju karijeru svoju. Dečko ne da spot. Zato što je on prvo se angažovao za spot, učestvovao u spotu, stvarno dečko se dao maksimum. Potrudio, da, uporečeno kad je bila. Pa bio tri dana pre nego što će da uđe u zadrugu, bio kod mene kući, razumeš, znam što se dečko priča. Podržavajte da je veri. Pa, dečko misli stvarno na mesto. Jednom dečko kultura normalan, bre, nije bilo ko. Ipak igra je za reprezentaciju Hrvatske i dečko na mesto. Da, fudbaler. I sada šta se dešava? Normalno, povređen je, uradila šta je, mi smo bili šokirani prvi, šokirani smo bili. I šta se dešava? Nabacaju Ćazima jebi. On tamo iz Poreča, družila se ona sa Doris. I sad, imaš ti ljudi dan danas veruju, Bora, u tu priču. Ali išto, a ko... A mene to bolelo, razumeš? Nikome nikad dinar nije za nju dao, nije pomogao za karijeru. Gde mi je ona crvena? Aha. Ova. Razumeš, i sad, ko kako uđe, napada, priča gluposti, lažu... Ovo. Da, da je šta nam treba. Viš ti šta je to? U, pa to ima koliko hoćeš. Vidi, Bora, ima da jedete pa da prštite. Znaš, eto, da vidimo... Piše neko nešto, Milice, da se javljaju? Da, evo, možeš da čitaš. Ajde, evo ti, čitaj. Evo, javljaju nas iz Frankfurta, pozdrav za brata Peru. Jeste, evo, pozdravite puno neki, neki te malo i kritikuju. Mene kritikuju? Ne, ne, ne. Mene, pa da, ljudi sad misle, razumeš, branili smo mi tu ljubav, branili smo. Razumeš, sigurno. Ti nisi nikad bila protiv te veze. Pa ja sam bila iz početka, nisam znala, razumeš, šta se tu dešava. Da li je dečko, jer on je ušao i poznat bio da nima vezu. Rekao je Teodori, nauči me da voliš. Kako je dečko, 26 godina, nauči me da voliš, da voli. Nije znao, dečko vola. Drugo, sve to je uticalo sasvim u karijeru. Drugo, svađe su bile stvarno između njih dvoje velike svađe. To nema, dva dana prođe, Boro, se sećaš. Njih dvoje se svađaju. Stižu za Goca, evo poruke, veliki pozdrav za Gocu, sve u pravu. Da li ona podržava vezu? Evo, pitaju ljudi da li podržavaš vezu, da li bi podržala vezu Teodora i Anđela, da li si podržavala u tom? Pa kako nisam, Boro, podržavala, bre, dolazio kod mene kuće, jeo, pio, išla kod njih, ja u stanu, razumeš? Šta ću, ja kad sam ušla unutra, ona mi je rekla, kažem, kao što mi kažeš šta se dešava, kažem, mama, zaljubila sam se, volim ga. Šta sad ti je? Razumeš? Evo kaže, dobro jutro, pozdrav svima, da li bi stvarno mislite da treba neko da pobedi, po meni niko, dati im jedno, dve montažne kuće i to je to. Mnogo, ali ne onima koji su privilegovani, dobijali obroke, hotele, na korice, cigarete, posebno vi to niste imali, svaka čast vama.
Onda kaže ovako, Mišo, dobro jutro za najbolju emisiju, Boro. Ovo su sve fake svađe, Fikreta i Dalile, ne zna se ko je veći plaćenik sa kadrom. Više su i Bogu i narodu dosadili. Ima nešto što kaže za Gocu. Jaj, bre. Evo, kaže ovako. Pozdrav za Gocu, ženu, caricu, nek tera Dalilu da čisti, jer svida naca pikavce, a ne da spava do 4 sata. Svuda baca, bro. Jer svuda baca pikavce, a ne da spava do 4 sata. Eto, Gocu, kažu ti da kažeš Dalili da radi. Šta ti kažeš tamo kad trebaju da rade? Ti malo i tebi glupo da ih tereš? Ma ajde, Boro, ko neki retard i bre, 100 puta im kažeš jedno isto i oni 100 prvi put opet će to da urade. Znači, to me prvo nervira, strašno. Da li se sećaš one... Ne čistiš ti zbog mene, razumeš? Nisi tamo ti došla zbog mene. Da li se sećaš one radionice kad sam očistila cijelo, ono je bilo strašno. Tako je sad radionica? Ti si čistila, radila si. Je li ima sad tamo u radionici još uvijek neke stvari? Šta nema? Ima. Kaže poruka, dobro jutro svima, bravo za Džaferović, ku što govori istinu, bravo, kaže Ljilja. Teodora je prava srećica što nije sa Anđelom, on je jedan ljigavko, kaže Duška Mijatović. Dobro jutro, kaže Refka Savić. Nevena kaže... Kaže i ova mama Džeho Folirantinja, šta ona ima protiv nas, Beograđana, staro sedeoca, ne znam budale. Šta izigrava ona. Ali viš ti budale, eto bravo budale. Bravo za uštipke, ali bolje je da ću šta ima? Kaže da se napuši, ta ima, to što je rekla, e sad ja sam je rekla, e tako, da zna. Pa ne, šta imam? Goca... Pa ko je šta rekao da ja imam protiv, bre? Pa to ima gasno. A šta ona imaju protiv nas što mi dođemo u Beograd? Znači ne može da se dođe, samo oni treba da žive i to je to. Naravno, treba i svi da dođu u Beograd, pa šta Beograd sad, je grad. Da moj neko kupio stan, samo je dete radilo, zaradilo i kupilo stan, imaće mesto boravka Beograd. I šta sad? Naravno, gde se rodio? Ko gde se šta rodio? Stara, neko se rodi tamo na selu, neko se rodi u brdu, neko se... Ali nije bitno gde se rodiš, nego šta uradiš ljudi, u životu? Ljudi koji dođu čak iz provincije bolje prođu... Pa šta uradiš od života, šta želiš, koji su ti ciljevi, bre? Kaže, da, Goca je rodiš... žena, zmaj, svaka čast pa za Gocu, neka se nosi, Tanja. Bre, kaže joj ta u tripičke materine, eto to. Da se mi je rekla ja. Veliki poljubac za dragu mama Džeku, prava žena modernog svatanja, da, Viktorija Pančeva. Da, šta ima? Ko rekao, bre, šta gledaš, šta slušaš, bre? Ali ti imaš uši, jel si čula nešto? Jo, Žepo, da. Objasnim, Goco! Ma neka se nose, bre! Objasnim, pa da. Da, peto beogradsko koleno, pa šta sad treba da radimo mi? Pa da, ti si htjela da kažeš da oni su kao bili protiv toga. Pa bili su protiv toga, devojka sa sela, bre. A šta ima veze devojka sa sela? Pa, devojka sa sela. Šta je uradila devojka sa sela? Evo je Luča iz Kasidola, Dragana Mikulić, pa najbolja. Pa i Ceca. I Ceca, i Brena, pa naravno. Pa šta sad jebote život? Kaže, pozdrav za mama Gocu sa Kosova. Kaže, evo pozdrav za tetka Gocu, Sejada, Savo, od Vesne iz Kačareva, od njene drugarice, Sunčice, Gjelev iz Kačareva. Evo, pozdravite iz Kačareva. Ja, Sunčica, pa da. Drugarica, e, pozdrav. Eto, vidiš, gledajte Gocu, svi. Pa gledaju. Ajde, beži, kaže, Boro, iznervirao si me sad. Pa dobro, sad, be, Goco, pa moram ajde. Ajde, pa nama svaki dan ovde. Kaže, da. Veliki pozdrav, Goca je Dina, podsjeća me na mene, njena borbenost, svu sreću ovog sveta njenoj porodici. Kod nas se zovu Mafisle. Mafišle ove, može i u stipci. A može kako hoćeš. Ma bitno da je dobro, posle probamo. Jest. Kaže, Boro, pitaj Gocu za e-mail adresu, ime firme njenog sina, kako se mogu sorcevi naručiti. Pozdrav svima u studiju, pogotovo Goci. Goco, gde mogu da naruče? Bolje preko... Na Instagramu, da. Instagram, kako da nađu? Kako pa da Novako. Novako, da javite se tamo. I su da. Skupi sorcevi, Goco. Kaže, šta? I su skupi sorcevi, pitaju ljudi. Nemam pojma, neka pitaju tamo. Ja samo šim. E, Boro, evo, na primjer, rođeni smo u Kačarevo. Sejad je rođen u Brdo, jebote, u Bosnu. Kaži grad koji je Sanski most. Bored Sanskog mosta, selo, razumeš? Da. Šta sad? Deca, na primjer, Savo dobro uče profesor francuskog. Šta misliš, evo, tako kad smo bili u Kačarevo. Teodora upisana bila na balet. Eto tako iz komšiluka. Jao, šta misliš, on ide, studira francuski, ova balerina, ko su oni, šta su... Se bavila svojim decom, bre. Tako je, ti svojim si radila kućom, to. Bre, radiš na sebi, da. Da stvoriš, a ne sad, ja sam rođen u Beogradu i šta sad, s neba će da ti padne, pa neće, Boro. Kaže, evo, gospođa, još se napisala za tebe, kaže, što ne proziva Dalilu i cara, Teodora je carica, a majka. Pa šta da radiš, Dalila, i sad ja nije Dalila moja čerka, šta ću ja sad, ja da je moja čerka, ja bi je razbila. Ali nije moja čerka. Šta bi rada rekao? I beži bre, šta ti je, Boro? Ali evo kažu, Čeha će sa svojim visokim frekvencijama da rasturi tonske uređaje. Oću, da, popustit će svi ovi zvučnici, ali to je samo 50%, a ga dam 100%, najebali ste ga. Da, ali evo, Goca, viš kako ljudi Slavica, evo, podržate, kaže, Goca je vredna, radna, iskrena žena, dobra majka, a njeni rezultat su njena uspješna deca. Sve se moglo vidjeti kad je bila za drugarka. E, to je ono što smo pričali, Goca. Poremenila si ih totalno na... To krijaliti Anđela i Teodoru. Jes.
Bi mogla to da izvedeš sa Dalilom isto tako? Sa Dalilom? Pa da ti kažem, jaka, ali slomila bi je. Kako bi to izvela? Pa lepo. Imam ja, uvek ja nađem tako. A caro, šta bi rekla caru da je on tako, Teodorin dečko da je onako radio? Kako bi to izvela? To? Pa ja bi mu glavu ofikarila. E, ali ja sad jedva čekam sutra susret tvoj i Anđelo. Mislim da se jedva čekam. Da najavimo sutra, gledajte. Da. Od 14 časa od Džeka kad uđe da se sredi kuća, malo će da sredi i Anđela. Da, obratit će se Anđelu. U njemu više on neće ni da radi, on nema ni motivaciju da čisti, da radi. Ne može on. A što svi govore, evo kaže Svetlana, Boca je divna majka, za primjer, samo neka malo i Dalilu tera da čisti jer nikada ništa nije radila. Ne možeš Dalilu da oteraš da radi zato što ona je takva kaka jeste. Ja nisam ušta tamo da nju prevaspitavam. Ima ona svoga husu i Eminu. Moram probam ovo gotovo, sve da probam. Probaj, Bora, slobodno. Ona je tako navikla. Jaj, Boca. Teodora je od malena radila, Boro. Ja odem da radim svadbe. Četiri dana, oni Sava čiste kuću, sisavaju, samo im ručak ostavim, imaju ručak, sudove da operu, da očiste, veš da raščire, da skupe. Kosi trava, dvorište veliko bilo, to mi bilo kao botanička bašta u Kačarevo. Skupljaju travu, čiste, to nema, ko će šta da radi? Evo, kažu Goco, pozdrav za Gocu kraljicu. Ajde. Ujde, zašto ne uvede kazne za one koje ne rade, a prihvatili su se posla? Goca je primjer kako žena treba da se bori za svoju porodicu. Molim te, Goco, pokušaj da pomiriš Anđela i Teodoru. O, nije do mene, Bora. Nešto, da. Goca, šta je recept za srećan brak, za uspešnu vezu, za uspešnu, eto, da ljubav opstane, da traje godine? Koliko poruka za Gocu posovaka kao ovog reakcije? Ej, Bora, smanje mi ovo, bre. Što sam ćeš uvećam, smanje, nema ti na šesticu. Gledaj šta, ne na šesticu, na srednji, koliko najče? Na šesticu, devetka, znači na peticu. Daj peticu. Evo na peticu, Gocu. Ti, kako veš se zove? Jelena. Jelena, Vesna. Slušaj, prvo što treba, uđite u ljubav. Drugo, trebate poverenje i da budete iskreni. Sve što deco nije iskreno i što je folija, da se folirate i da lažete. To pukne. Bukne i dođe sve to na svoje, nema šanse da se sakrije. Mnogo poruka, Gosto, morate biti... Ma daj, beži, Boro, nemoj da mi iznervirao si me s onom Beograđanke, mi Beograđani, pa mi Beograđani, šta ste... Pozdrav za mama Džeku, kaže, i za sve vas. Šta mama Džekva misli za Sandru Rešić? Puno pozdrav za sve, Mika. E, da ti kažem, Sandra Rešić isto jedno dete napaćeno. Da. Da ti kažem, sudbinu su imali takvu kako su imali, a eto vidiš, ona je talentovana, međutim, eto, uspelo je to da uđe u zadrugu, ima taj... Talent, super peva. Kadar, da, super peva. Jer ona jedina radi. Jedina treba ona to da... Jedina radi, bre, vredno. Grelta, majke. Od jutra do mraka, Boro, da ti kažem iskreno. Od jutra. Od jutra do mraka radi devojka, bre. Da misliš o, eto, potencijalnoj trudnoći Marka i Viki, što su rekli da će abortirati, ako je istina. Da li si čula to? Da se frapirala ja taj... Šta, trudna Viki? Pa možda. Pa možda. A ko je tvoje mišljenje? Dan i noć, dan i noć seksaju se, bre, šta ti? A ko je tvoje mišljenje o Viki? Znači, ja stvarno, to devojka me tako razočarala da to nije normalno. Majka, kaže, mislim, desilo je se to što je se desilo. Pružena je sad šansa da izađe iz anonimnosti, da postane neko i nešto, da nečem se bavi. Ona se razvalila, vremu, da bude leti na taj mali. Duš, onda se zajebava tu, šta njega briga, da li on ima čerku, babu. Razumeš? Ni sram, ni stid. Tu ga sad vidimo i ko zna kad je. A da li treba on da pazi ako ona ne pazi? Ma jo, što bi on pazio? Pa ne, treba bi on da pazi, ali on je čovjek neotesano govedo, da ti kažem iskreno. Ali radi on nešto kući? Ko? On. Gde da radi? A vam? Ma gde bre da radi bre, šta radi samo seksa bre 3-4 puta na dan? Evo kažem... Šta ti bre, onaj dan svadba, oni je idi bre, pa preterali su ga, ja razumem i mladost i da se voliš... Kad uđeš unutra, dođe ti, ja vidim po tebi svašta da im kažeš da se nekad suzdržiš dosta. Da, Boro, baš... Da vidi neka, izleti ti neka rečenica... U, Boro, tako bih napizdila da nemaš opšte pojma. Defolirantkinje. Sve na pupe, usta, sve zamišlja da ga pita, kaže... Kaže ona Sanja, ja kažem da riba kupatila, ona kaže, pa ja ne znam da riban kupatila. A šta zna da riba? Pa džoku. Kaže Džeka, pozdrav sve najveći za mama Gocu. Ne kaže narod džabe, gledaj majku, biraj snajku. Goco, pozdravite Teodoru, veliki pozdrav iz Budve. Dugonji Zorica. Kaže Milka Lalović, pozdrav za sve, Goca neka natera Dudlilu da šta uradi i bar neka kaže da ne baca smeće iza garniture i ne pere noge u sudopere. Goca je boginja, primjer kakva žena treba biti. Šta si joj rekao? Si joj rekao nešto za sudoperu? Nisam, spavala je kad sam došla.
Evo išta kažu, pozdrav za ekipu i Džefu. Pitajte Džefu kada će Anđela da počisti nešto po kući. Devojka nikad ništa nije počistila, nije zašto se to krije. Dija čisti pub, prije je čistila Martina, zbog čega Džefa štiti nju. Koga ga štiti? Anđelu. Ma de, pa sam se prošli put zakačila s njom. Pa ti kažeš njima, tebi je glupo da im kažeš užno. Ma kažem im, kako nisam rekla, Boro, kaže ona, ja čistim... Pa kako šta čisti tamo, samo Sandra? Kaže, ja čistim pap. Šta mene briga, šta ti čistiš tvoju spavaću sobu? Ovde ti je radno mesto, treba da čistiš crni sto oko crnog stola, kuhinju, da čistiš kupatilo, gde se kupaš. Šta mene briga, šta ti radiš u papu? Zumeš, Bora? Pa da. Evo kažu, Gocu samo napred vredna žena, kaže Biljana. Melisa, koga briga gde je ko rođen toliko primitivno u 21. veku? Bravo za Teodoru i Gocu, vredne radne žene. Kod nas u Bosni i ovi uštipci se zovu peksimeti. Ubre, šta različit imena, daj da zapišemo sve to. Kakvi bre peksimeti, bre Gocu, bre, šta je bre? Ne znam to, nisam čula nikada. Sime, oduševljeni su, kako ćeš sam ovo Gocu, kako ćemo se, najdemo, e. Nemoj da se nervira Goca, pozdrav sa Kosova za Gocu. Pozdrav za Gocu Zmaja, nek te ne dotiču komentari zavidnih Kosova. Boro, mnogo si mlađi i lepši bez brkova, frizura ti top. Milica Jelena Lepe, kao uvijek, pozdrav od Mire Jerković. Pozdrav za Miru. Pozdrav za Gocu, sve u studiju, Gornji Milanovac. Za Gocu, kaže, to Šiba te pozdravlja. To Šiba, upog te baš. Tako je, Gocu samo kreši, kaže Ljilja. Šta bre kreše, bre žena, ljudi bre, žena bre, prži bre. Pa da. Da. Pa ajde, bre, beži, Bore. Goco, carice, bravo. Jedina kritika je što nikada Dalilu ne potkače da čisti. Ona najviše baca gde god stigne. Goca nijednom mi nije dala da nešto uradi. Dok Goca deli posao, Dalila spava. Eto. Kaže, na slici koju sam poslala sveće, zove se Kolevka. Njoj sam ja i moja sestra, blizakinje. Od gale obe u isto vreme, njoj smo spavale. Dobro. Što je to to što svi za Dalilu pišu? Znači, šta, nije nikad tu na sastanku? Slušaj, ona stvarno, ne možemo sad, ajde, da budemo realni. Pravi program, pravi haos. Da, a što ona da čisti? Ona se potroši, dok ona se isvađa sa carem, ona se potroši. Kako će, nema snage da čisti. Znači, uglavnom treba da čisti oni koji se ne troše na taj način. A znaš šta, ja neću nikad zaboraviti, spavala u hotelu, bila vođa. I dođe Milan Milošević, kaže meni, ja i on spavali, on mi je bio omiljeni. Kaže on meni jedan dan, ej, bože ženo, svađala si se, kuvala si, išla si da čistiš štalu. Odakle ti snaga, bro? Da se svađaš posle za stolom. Ti tek za stolom dobiješ jaču energiju. To je bilo ludilo, majke. Sećaš? Ma mnogo sam ja puta prećutela, nisam tela zbog Teodora. Ona me gura dole, kaže nemoj, pusti. Evo, hoće Milica nešto nam kaže. Da, idemo kratko na reklame pa se vraćamo u sve. Dobro, baš u pravo vreme, u pravo mesto, evo gotovo. Ajde, čopajte. Imamo jogurt ladno.